Zdravo! Danas radimo vežbe za binđovanje. Ako ne znate šta je binđovanje, binđ je engleska reč i vezana je za preterivanje. U našem jeziku ne postoji adekvatan prevod, ali binđovanje bi bilo najsličnije pojmu maratona, pa kažemo filmski maraton. Ako provodite sate i sate gledajući po nekoliko epizoda vaše omiljene serije ili jednostavno volite da provodite mnogo vremena ispred TV-a, pokazat ću vam 9 jogičkih položaja koje možete zauzeti i pritom uraditi nešto dobro za vaše telo. Počinjemo sa prvim položajem koji možete zauzeti u toku vašeg maratonskog gledanja TV-a ili kompjutera. Legnemo na stomak tako da postavimo laktove da budu tačno ispod ramena. Podlaktice su paralelne, noge su spojene, ali su potpuno opuštene. Položaj sfinge. Ono što možemo da uradimo jeste da upadnemo u ramena i da sa narednim udahom se izvučemo, da pritisnemo laktovima podlogu, da se izvučemo vratom i glavom ka plafonu. Pažnja na dah. Možete ostati u položaju sfinge i disati na ovaj način, jačati duboke mišiće donjih leđa koliko god vam prija. Ili možete u nekom trenutku da savijete jednu nogu i da polako, oprezno primičete stopalo ka podlozi. Istežemo kvadriceps, pa idemo na drugu stranu. Onoliko koliko prija, važno je da sve što radimo bude udobno. I izlazimo iz položaja. Drugi položaj koji možete zauzeti u toku gledanja u vaš mali ekran jeste da razmaknete pete i da sednete. Ako je ovo neudobno, možete da uzmete blok, da sednete na blok ili ako nemate blok, uzmete jedno uralo na ćebence ili neki jastuk koji ćete da ispresavijete, lepo sednete na njega i gledate. Ostanete u ovom položaju i gledate vaš omiljeni program onoliko koliko vam prija. Kada bude dovoljno, evo narednog položaja, opružimo noge ispred sebe, možemo da savijemo noge u kolenu. Možemo da podmetnemo neko ćebence ili jastuk, jedan ili dva jastuka, tako da nam bude udobno. Pa možemo da uzmemo još jedan jastuk i da ga podmetnemo ispod grudi i da zauzmemo naredni položaj za gledanje u mali ekran. Hajmo na sledeću opciju položaja. Savijam noge u kolenu, spojena su stopala. Ako je ovo previše intenzivno, neudobno, možemo da podmetnemo uralo na ćebence ispod sedalnih kostiju, da poravnamo leđa. Odličan položaj za otvaranje kukova. Ako je i ovo previše intenzivno, možemo da uzmemo jedan jastuk ili dva jastuka, da namestimo tako da nam bude udobno ispod kolena. I evo nas, naredni položaj. Hajmo da pređemo na sledeći položaj. Sedimo i dalje ovde, uzimamo stopalo desne noge i smestimo ga u lakatnu jamu. Druga ruka ide preko kolena, isprepleten prste šaka. I ovde mogu polako da se ljuljuškam, odnosno da pomeram nogu s leva na desno. Ako prije da sedite na ćebencetu, ostanite, možete i da ga izvučete. Idemo na drugu stranu. Ide sada levo stopalo u lakatnu jamu, leva ruka sa spoljašnje strane isprepleten prste šaka. I evo nas. Istežemo celu zadnju ložu, celu zadnju stranu butine. Ako prija, može da ide noga blago i lagano s leva na desno. Idemo na sledeći položaj koji se zove kravlja usta. Sada ćete vidjeti zašto. Desna noga ide uz levu sedalnu kost.
levo koleno ide preko desnog kolena. Težimo da koleno bude iznad kolena koliko god je to moguće. Evo zašto okrenut ću se, kravlja usta, zato što ovo bi trebalo da podsjeća na kravlja usta. Hajmo dalje. Dakle, leva noga je preko desne noge, preko desnog kolena. Podižem desnu ruku, savijam je u laktu, levim dlanom ću da blago, polako poguram lakat tako da desni dlan bude što niže u nivou lopatica. Kada sam pogurala lakat, levi dlan ide ispod i vidim da li mogu da uhvatim prste i zadržim se ovde i gledam svoj omiljeni program. Hajmo isto to da uradimo na drugu stranu. Pamtim, tako da ako je levo koleno gore, desna ruka, suprotna ruka je gore. Hajmo da promenimo stranu. Sada ide desno koleno gore, leva ruka ide gore, savijem ruku u laktu. Desni dlan će da pogura lakat, tako da spustim dlan pozadi što više. Sada desni dlan ide iza, hvatam prste ako može, ako ne, jednostavno prislonim dlan uz leđa. I dišem ovde. Idemo u naredni položaj. Radit ćemo torziju, odnosno uvrtanje kičme. Torzije su jako dobre za imunitet. Trebalo bi svakog dana da se uvrćemo na sličan način. Dakle, možemo da opružimo najpre obe noge napred, da stavimo desno koleno preko levog i da levim dlanom uhvatim desno koleno. Desni dlan ide na podlogu i okrenem se pozadi. Ovog puta sam se okrenula ka mom kompjuteru, odnosno ka mom malom ekranu, ostanem, dišem. Hajmo drugu stranu. Leva noga preko desnog kolena. Desni dlan za koleno, levi dlan na podlogu. Ovde je cilj da se maksimalno uvrnemo u kičmenom stubu. Imamo jednu torziju. Šta je važno? Važno je da se kičma pokreće u svim pravcima. Da imamo povijanje unapred, da imamo izvijanje unazad i da imamo torziju uvrtanja koju imamo sada da bi kičma funkcionisala optimalno. Ostanite u ovom položaju gledajući u vaš mali ekran onoliko koliko vam prija. Okrećemo se na centar i za kraj zauzimamo položaj žabe. Još jedna opcija koju možete zauzeti dok gledate u vaše male ekrane. Otvaramo maksimalno kolena, onoliko koliko prija i spustimo se. Olakšat ću položaj tako što ću da stavim jedan jastuk, dva jastuka, tri jastuka urolano ćebe. Cilj je da napravim oslonac tako da mi bude prijatno i da mogu da uživam i opuštam se u položaju istovremeno otvarajući kukove. Jako korisna vežba za celo telo, ne samo za kukove. Dišemo. Da, moguće je gledati maratonski filmove i serije, a da vas pri tome ne grize savest. Puno pozdrava do sledećeg gledanja.